Dobar dan, dragi gledalci. Danas smo u Novom Sadu, u poseti odgajivačnici egzotičnih životinja NS Exotics, a naš sagovornik biće Momčilo Stajić, koji će nam reći nešto više o bradatim agamama ili poznatijim kao bradati zmaje. Tako da, u suštini svako prepozna kad neko kaže bradati gušter zmaj. NS Exotics je odgajivačnica egzotičnih životinja koja već više od 15 godina uspešno posluje, stalno šireći ponudu životinja i sopstvenog uzgoja. U svakom momentu u ponudi imaju veliki broj tarantula raznih vrsta i veličina, kao i više vrsta zmija, guštera i škorpija. Sva prateća oprema, dekoracija koju ručno izrađuju, prave se po želji i meri. Takođe, tu je i veliki izbor hrane, suplemenata, insekata i glodara za ljubimce. Ovde možete dobiti savete i preporuke jer će ljubazno osoblje uvek imati strpljenja da podeli razne iskustva koje su godinama radeći ovaj posao stekli. Ukoliko se dvoumite ili se prvi put susrećete sa ovim bićima, potrudit ćemo se da uz njihovu pomoć donesete pravu odluku. Koja je razlika između tog kojeg ti držiš u ruci i ja? Samo u starosti. Ovaj je manji primerak kod mene u rukama. Otprilike ima nekih 5-6 meseci starosti. Vidite da je i nemiran malo. A ovaj što je kod tebe ima otprilike oko godinu i po dana. I koja je njihova neka onako životna... Koliko mogu da žive? Životni vek za bradatu agamu je oko 10 godina. U zavisnosti normalno od načina na koji se čuva sve te godine. U poslednje vreme se pojavljuje česti problem, sve češći problem kod bradatih agama usled lošeg hranjenja. Recimo, inače se hrane insektima, oni su omnivori, jedu i biljke i, da kažemo, životinske proteine, to jest te insekte. Uglavnom, mogu da pojedu i ponekog manjeg miša i glodara kad su veći. Inače, bi bilo najidealnije da se normalno, kao i svako živo biće, što raznovrsnije hrane, da nemaju jednoličnu ishranu. Međutim, ljudi koji kupe nekad guštera, se plaše ili se roditelji ili devojka ili neko boji gadi insekata i ne sviđa im se ta ideja. I onda, recimo, ga hrane samo crvima, pošto crve mogu lakše da hvataju, barataju s njima, oni su normalno spori, šta znam. Njima to kao je prihvatljivije i onda recimo hrane agame isključivo sa tim insektima, crvima, tipa te veće agame, to su oni super crvi fobasi, veliki crvi od 5 cm, a oni su mnogo masni po svom sastavu i nije zdravo da oni samo to jedu. To je bio ekvivalent kao kad bi ljudi jeli stalno masnu hranu i ne valja jednostavno i te agame deluju zdrave, debele, sve normalno, nisu neke neuhranjene mršave i to. Međutim, postanu previše masne iznutra i bukvalno žive mnogo kraće, tipa ako dožive 3-4 godine, javljaju se ljudi da im gušter previše statičan, ne jede, ne kreće se kao ranije,
i ne daj Bože onda u nekom periodu kad ugine, ako eventualno završi na nekoj obdukciji na stolu nekog veterinara, usled otvaranja uvek se vide te velike žute tvorevine koje se nakupe oko organa i verovatno pritiskaju organa i sve to, i to je sigurno i uzrok smrti kod tih jedinki. Tako da mi inače apelujemo i govorimo stalno ljudima da je obavezno što raznovrsnija ishrana. Nije problem ako mesec, dva, tri, pet hoće da jede samo crve i neki zeleniš recimo u sto, ali da obavezno kada imaju priliku i da nabave i daju da ponude i te neke druge vrste žohara, cvrčaka, šta god do, što je drugačijeg sastava od tog crva. Dakle, ipak je neophodna mala edukacija pre nego što se odluči da... Obavezno bi savjetovali ljude da malo iščitaju. Mi imamo sajt na kom ima od nekih osnovnih tekstova o tim vrstama koje čuvamo, ali generalno internet prepun informacija o čuvanju agama na raznim jezicima, pošto su one veoma popularne i u svetu kao ljubimci, baš zato što su tako izuzetno mirni, mazni i nisu opasni, a opet su dnevna vrsta guštera, pa su onda interesantni mlađim naraštajima zato što su aktivni danju i danju dok su normalno i deca aktivna i budna, mogu da ih hrane, da ih kupaju, da se maze i sve to, za razliku od recimo nekih gekona i nekih drugih vrsta guštera koji su aktivni isključivo noću. Pa su onda oni danju tek ponekad mogu nahraniti to, ali su aktivniji noću kada svi spavaju, pa to onda nije toliko popularno. Bradati zmajevi se kod nas često gaje i ima nekoliko odgajivača koji ih redovno razmnožavaju. Izuzetno su pogodni za takozvane početnike, to jest one kojima je ovo prvi gušter. Bradata agama je gušter koji pripada porodici agavini. Poreklom je iz sušnih dijelova Australije i jedna od najrasprostranjenijih vrsta u teraristici. Ime je dobila po svojoj bradi koja se u određenim situacijama naduje i pocrni. Bradate agame su inteligentne životinje, karakteriše ih jedinstvena ličnost i izrazito su prijateljski nastrojene prema ljudima. Dovoljno su inteligentne da prepoznaju vlasnika i reaguju na svoje ime. Ovaj popularni kućni ljubimac se uspešno uzgaja širom sveta, a odgajivači ulažu znanje i energiju u kreiranje zdravih i izdržljivih jedinki, predivnih varijeteta boja. Uzgojene agame mogu živjeti 7 do 10 godina. One po pravilu nisu agresivne, pa je sa njima lako postupati. Agresivne su jedino ako su uplašene. Uz malo strpljenja i pažnje, vaš novi ljubimac će vrlo brzo postati sasvim pristojan i prijateljski raspoložen. Svetla treba da rade otprilike kako trebalo bi da se prati neki dnevni ciklus svetla dan i noć, kao što je u trenutno, da kažem, u prirodi. I onda znači da se zimi skraćuje taj fotoperiod na 6 do 8 sati, ali to samo za starije jedinke preko godinu dana, koje već drugu zimu, da kažem, proživljavaju, njima je moguće to uraditi, mlađima ne treba jer će one verovatno biti samo malo manje aktivne u tom periodu i manje jesti, ali da se ne uspavaju, ne odu u hibernaciju jer još treba da rastu i da se razvijaju. A terarijum kako izgleda što se njih tiče? Za terarijum jedino što je neophodno da kažemo specifično je ta UVB neonka, koja izgleda kao i redovna neonka, ali ima te UVB zrake. Obavezno za te pustinjske vrste kao što je bradata agama je da neonka ima 10% UVB zračenja ili više, postoji od 12, čak sad i od 14% i to. I to im je zamena, ekvivalent sunčevog zračenja, i to je neophodno za razvoj kostiju, za sintezu D3 vitamina i tako neke stvari. I normalno njihove aktivnosti, kada bi držali agamu u nekom mračnom terarijumu, ona bi bila neaktivna i ne bi normalno se razvijala. Znači, obavezno je ta neonka, koja je, uglavnom ima trajanje od 9 do 12 meseci. Posle toga ona nastavlja da radi, ali ne zrači više to UV zračenje, UVB taj spektar, i onda se menja. I sijalica je jedna koja je reflektorska, koja se koristi uglavnom za grejanje. Ona se zove spot sijalica zato što ima to usmereno zračenje na jednu tačku i onda se tu namesti neki kamen, grana, nešto gde će moći gušter da ima tu poziciju za sunčanje kad treba da se ugreje najviše posle jela ili nešto slično, da može tamo da se namesti. A što se tiče samog uređenja terarijuma, za inače da kažemo kućne terarijume, neke reprezentativne i to, uglavnom se pravi te 3D pozadine, ubacuje se neke grane deblje po kojima mogu da se one kreću, ništa im ne znači tanke grane, nisu one kameleoni i takvi neki gušteri da se hvataju to, nego bukvalno moraju da imaju oslonac za celo telo, ceo stomak, noge i to, da mogu da leže bukvalno na grani, može naravno neki kamen veći nešto, i možete, svašta ljudi prave, naprave i od džaka kao neku
da ne kažem ljuljašku, ali nešto gde oni mogu da se popnu, da tamo borave i da provode vreme, tako da ima tu dosta ideja koje mogu da se sprovedu u delo, da se malo ukrasi taj terarijum. Ukoliko želim da dobijem kompletan terarijum uz agamu, da li to mogu ovde? Naravno da, mi pravimo razne vrste terarijuma i u kombinaciji od iverice, stakla, metala, svačega, tako da u suštini to je dosta bitno. Ako neko odluči sam da pravi terarijum, mi mu možemo pružiti po neki savet, ali uglavnom je problem da ako se ode kod redovnog staklara, recimo od stakla da se pravi terarijum za agamu, to se ne preporučuje zato što onda recimo sija svetlo mnogo na sve strane i napolju i ako se drže na pesku od tog peska se izgrebe staklo, vide životinje i ocija i svoju u staklu, pa onda samim tim misle da možda nisu same u terarijumu, što opet nije dobro za njih. Bradate agame inače ne vole društvo, zato što, to jest ne vole, ne, nije preporučljivo da se drže u društvu, zato što često može da se desi da se gricnu i to se ne zna tačan razlog, iako imaju hrane i dostupne i da je stalno da se hrani po pet puta dnevno, uglavnom mlađe dok su pogotovo, u nekom momentu, bukvalno preko noći izgrickaju tipa gricnu rep, prstić od drugog, da kažem, komšije i cimera i kad gricnu to, nemaju mehanizam kao inače gušteri da otpuste rep ili nešto, nego bukvalno se taj deo kao da se prekine cirkulacija, kao da to bude tako, da je tako priroda napravila, da se taj deo osuši i otpadne. Kao da je bukvalno hiruški presečeno i odstranjeno, to zarasti, nema nikakvih problema. Zato mogu da se nađu negde agame bukvalno i bez stopala, bez pola noge, bez noge, mislim svakakve situacije. I iz tog razloga se nikako ne preporučuje da se drži više agama zajedno. Najbolje bi bilo da držite jednu, i onda eventualno ukoliko želite da parite ili nešto, tad ih spajate i naravno uz nadzor vaš budu zajedno možda dan, dva, maksimalno tri i posle toga se razdvajaju. Sjajno što si spomenuo parenje, pa me interesuje malo da nam kažeš o sezoni parenja i kako to kod njih funkcioniše. Što se tiče bradatih agama, oni se pare uglavnom posle tog zimskog perioda odmora, te hibernacije, brumacije, kako ko već zove, i tada zimi se, znači, odrasli stavljaju na tu nižu temperaturu, to znači oko 20 stepeni da im bude, sijalice možete da stavite slabije i kao što smo malo pre pomenuli da skratite period taj svetlosti i dana, trajanje, oni se u tim periodima uglavnom zavlače negde, malo iskopaju pesak recimo i u neku pećinicu, neko sklonište, šta ste im stavili, oni se zavuku u ćošak i bukvalno skoro non stop spavaju, žmure, mnogo su neaktivni, tada skoro uopšte ne jedu i tada uglavnom se prati samo normalno to stanje njihovo uopšte i to traje otprilike oko 2 meseca. Posle toga, tipa kao sada kad krene lepše vreme u martu, one se bude iz zimskog sna, stavljate im jače sijalice, povećate polako taj fotoperiod da vratite na probitno stanje od 12 sati i tada se stavljaju mužjaci kod ženke. Tada kreću normalno da jedu, obilnije, hrana se suplementira s tim vitaminima, mineralima, kalcijumom, što više, da oni skupe dve zalihe kalcijuma i sve to za poleganje jaja, pošto im treba, i tad se pare. Ako se spare uspešno, jednom, dva, tri puta, jaja poležu uglavnom od nekih 14 do 30 dana nakon parenja, ako je bilo uspešno, ako je bilo i neuspešno, mogu da polegnu neoplođena jaja, to su mekana jaja, žućkasta i vidi se da nisu kako treba. To se normalno baci, može od jednog parenja, u jednoj sezoni može da polegne agama i do 3 puta oplođena jaja. Može čak i više, ali uglavnom 3 puta može da budu plodna jaja. Ta jaja se vade i stavljaju se u inkubator na 29 do 29,5 stepeni i oko 2 meseca im treba da se izlegnu mali. To sam htjela isto da te pitam u vezi sa temperaturom, jer kad smo ušli ovde osetili smo ipak visoku temperaturu, je li to zapravo zbog njih? Pa jeste, da, pošto imamo puno terarijuma u prostoriji, svaka ta sijalica normalno greje, tako da se onda vremenom u toku dana normalno ceo prostor se zagreje, što njima i odgovara. Gmizavci su odigrali izuzetno značajnu ulogu u istoriji razvoja životinjskog sveta, jer je to prva grupa kičmenjaka koja je u potpunosti izašla na kopno. Kada se dobro ugre, gušter juri munjevitom brzinom, tako hitro da zmijoliko kretanje njegovog tela izmiče čak i oko najpažljivijeg posmatrača. Ako ga unesemo u sobu koja je temperatura najviše 20 stepeni, brzo će izgubiti svoju živahnost.
Ima čudnu narav, lako se razbesni, ali se brzo i smije. Voli da sluša muziku. I recimo te loše ishrane, da kažem neadekvatne, može da se desi da nekad imaju neke parazite ili nešto, to sad može da pređe, možda i ako imate druge ljubimce pa ih dirate, preporuka je da se pre uzimanja i nakon vraćanja agame peru ruke normalno, da se to kao dezinfikuje. Kao i svi reptili imaju salmonelu u digestivnom traktu, to jest ne u digestivnom nego u izmetu. I nije preporučljivo normalno da deca čačkaju guštera samog ili po terarijumu u kontakt dođu sa izmetom ili nekim prljavštinama pa da onda ruke stavljaju u usta, nos i ostalo. Iz tog razloga je obavezna higijena, znači pre i posle uzimanja agame u ruke, ali mimo toga nema nikakvih problema sa njima i često su i deca vlasnici. One potiču iz Australije, ali tako? Tako je, da. I njima nije potrebna neka specifična vlažnost vazduha? Vlaga vazduha je bitno da je niska, zato se u njihovim terarijumima ne drži posudica sa vodom, nego se one jednom nedeljno kupaju. Bukvalno se sipa u neki lavor ili neku veću kutiju u koju može normalno stane agama da ne može lako da iskoči. Sipate 4-5 cm vlake vode, bukvalno sa česme ili kako god, i ubacite guštera unutra. Oni plivaju, plutaju, nema šanse da se udavi, da se ne plašite i to, čak i kad su mali. Samo ga malo zapljusnete, mrdnete vodu da on oseti da je to voda ili nekako da kad lizne, kada shvati da je voda, ako je žedan, zagnjuri njuškicu i pije vodu koliko želi, to može da bude minut, može 5 minuta. Kada se, da kažemo, zasiti vode i napije, počinje da skače, hoće da izađe. Nije im prirodno da plivaju i da borave u vodi, tako da žele da izađu i tad ga vraćate u terarijum. Ukoliko se desi da se isprazni tad u vodi nekad usled te tople vode, najmanji problem, izbacite ga, to operete i to može da se koristi u slučaju nekad se ljudi jave, kažu da nije agama vršila nuždu neko vreme, onda se obavezno samo napomene da i redovno to kupaju, ako treba i češće od jednom nedeljno u toj toploj vodi, eventualno malo se izmasira stomak i onda oni izbace ukoliko imaju neki sadržaj. Kako agama izgleda kad je nezadovoljna ljuta, kada nešto... One malo te svoje, da kažem, osjećanja izražavaju preko brade, te njihove, zato se zovu bradati zmajevi. Mužjaci imaju, mogu da naroguše tu bradu da rašire i da bude recimo skroz crna kad su u periodu razmnožavanja i žele da se udvaraju drugim ili da pokažu dominaciju ili nešto, oni naduvaju bradu i pocrni skroz. Kod ženki ona može malo da pocrni, ali ne preterano. Koliko kod mužjaka, to je, mislim, vidite po njoj da je mirna, znači da je ništa ne smeta. Sad sam htjela da te pitam, ovako da je nezadovoljna. Da, ništa je ne fali, da, ona sad tako, mislim, to isto prednost kod njih, zato što vremenom kada se priviknu i budu mirne, budu izuzetno mirne i bukvalno mogu maltene kao igračke da se nosaju, da se stave na rame, da... Dostupnost u našoj zemlji, ima ih? Ima ih, da. Ima nekoliko ljudi kod nas koji uzgajaju te agame, neko na redovnom nivou, neko sporadično, ali uglavnom se to može naći u ponudi. Mi se trudimo da cele godine nekako rasporedimo, da imamo uvek neke mladunce u ponudi, tako da kad god ljudi požele, imamo nešto da ponudimo. Što se tiče vaše odgajivačnice, vi snabdevate i pet šopove, je li tako? Snabdevamo, da. I prodavnice, i mislim pet šopove. Inače,
smo i malo prodaje i vele prodaje, tako da možemo da prodajemo bez problema i pravnim licima. Ukoliko neko želi da vas, da dođe do vas da vas kontaktira, kojim putem može? Može putem sajta www.nsexotics.net i tamo imamo mail, imamo i grupe i na stranice na Facebooku, na Instagramu, oglase na kupujem, prodajem, znači bukvalno na bilo koji način ili direktno na telefon. Momčilo, hvala ti puno na ovom drugim. Nema na čemu, hvala vama. Ja evo razmišljam da ponesem kao ljubimca kući. Slobodno. Hvala ti još jednom. Ništa, hvala vama. Dobar dan, dobrodošli u kliniku Royal Vet. Danas ćemo nešto da pričamo o jednim egzotama, to su bradate agame. Kod nas se drže kao kućni ljubimci, jesu ređi kućni ljubimci u odnosu na kuce i mace o kojima stalno pričamo, ali naravno ima ljudi koji drže određene gmizavce kao što su bradate agame, pitoni, zmije i da kažemo ostale, da kažemo neke glodare kao što su degu, veverice, hršci, morski prasići i tako dalje. Danas ću nešto kažemo o bradatoj agami koja je jako fina po izgledu i interesantna. I sam naziv bradata agama je dobilo po tome kada se uzbudi i dođe u neko stanje, da kažemo, uzbuđenosti bilo koje vrste, naduva se taj deo vrata, pa zato se zove kao bradata agama. Inače, to su među kućnim ljubimcima, gušterima, da kažemo, i inteligentni gušteri koji znaju da se odazivaju na svoje ime, znači znaju da prepoznaju čak i vlasnika, i što je vrlo interesantno kod tih bradatih agama. Ono što bi, ajde, ostale stvari možete naći na Google, na internetu u vezi istorije, poreklom iz Australije, južnog dela, znači pustinskog, gde su velike temperature. Ono što bi ja rekao sa veterinarskog aspekta za bradate agame jeste da su jako bitni uslovi u kojima žive bradate agame. Šta to znači? Znači, mora biti terarijum prilagođen kao što je u prirodnim uslovima. To su određene temperature koje u centru treba da budu oko 37 stepeni, gde na periferiji terarijuma može biti malo i blaža temperatura da mogu nekada se sklone. Ono što je jako bitno kod njih jeste da imaju određene lampe koje prave UVA i UVB svetlosti i zračenje imitirajući samo sunce, baš zbog toga što vrlo su često podložne i osteomalac i razgradnji kostiju kod bradatih agama ako nema dovoljno sunca, odnosno nema dovoljno tih zraka koji će proizvoditi vitamin D3 koji je bitan za kalcijum. Pored toga, sama temperatura je bitna i za varenje. Znači, ono što mi veterinari se srećemo u praksi kod nekih problema sa bradatim agamama jesu problemi u varenju, gde može doći do povraćanja, poremećaja stolice kada su onda tužne, nevesele, apatične. Zatim, tako sam ostao malacija, da kažemo, i to su uglavnom neke dve i može biti treća stvar kod jako loših uslova jeste i upalo pluća kod bradatih agama. Mi to vrlo uspešno rešavamo ovde u ambulanti, ali najbitnije su, kažem vam, da imate određene uslove koji imitiraju stvarno prirodne uslove i nećete imati nikakvih problema. Inače, u nekom svom periodu života ono ulazi i u, kažemo, ne hibernaciju, ali braciju, ono poluhibernaciju, kada neki mjesec, dva dana su totalno odbijaju hranu, više su letargične, odmaraju i tako dalje. Potrudili smo se da vam danas pokažemo da bradate agame mogu biti izrazito inteligentne životinje i dobri prijatelji ljudima. Vama hvala što ste bili uz nas danas. Pratite nas i sledeće nedelje u istom terminu.